Dobro veče. Drago mi je da mogu da vas pozdravim i u ovom proučavanju za koje se nadam da će biti interesantno i poučno. Ovo je možda jedna od najvažnijih tema. Od najvažnijih. Postoje teme koje mi možemo da dokučimo, koje možemo da proučimo. Teme koje su nam dostupne. Međutim, postoje teme koje nam nisu baš tako dostupne i kojima mnogo teže možemo da priđemo i koje mnogo teže možemo da proučimo i da analiziramo. Zamislimo kada bismo mogli da uđemo u jednu mašinu za vraćanje u prošlost. I kada bismo mogli da se vratimo 200 godina unazad. I kada bismo došli među ljude koji su živeli u 18. veku. I da možemo sa sobom da povedemo elektroničare, ljude koji rade s računarima i tako dalje. Sa svom svojom tehnologijom koju danas imamo u 20. veku. Šta mislite, šta bi se mogli da uradimo kada bismo došli u takvu civilizaciju? Sad mislite, neki pastir čuva ovce, a mi postavimo zvučnik tamo neki. Oni ne zna šta je zvučnik. Pa mi im preko mikrofona pričamo. Oni ne vidimo, samo čuje neki zvuk. Pa onda da tamo na nekoj steni, na planini, preko video bima pustimo sliku. Mi pričamo. Kako bi mogli s ljudima da manipulišemo? Ljudi bi rekli da smo mi bogovi. Ko zna šta bi sve rekli? Ali mogli bi sa ljudima i tekako da manipulišemo. Zašto? Zato što mi imamo neka znanja. Zato što mi posjedujemo neka znanja koje oni ne posjeduju. I zato mi sa njima možemo da manipulišemo. Kako bi ljudi mogli da se zaštite od te manipulacije? Ljudi koji žive u 18. veku. Od nas koji dolazimo, koji smo napredniji, koji znamo mnoge stvari koje oni ne znaju. Kako bi mogli da se zaštite? Mogli bi da se zaštite jedino ako bi im neko ko zna za naše mogućnosti, kazao i rekao, slušajte ljudi, postoje neki drugi ljudi, postoje neka druga bića, slično vama, koji imaju neka znanja koja vi ne znate, koja vi nemate i koja vi ne posjedujete. I oni s vama mogu da manipulišu. Oni mogu da čine čuda. Ja ne mogu sad vama da objašnjam ljudi 18. veka kakvu oni tehnologiju i metodologiju koriste, jer vi nemate znanja. Ne mogu ja vama da objašnjam diferencijalne načine kada vi ne znate tablicu množenja. Ali oni mogu da čine čuda i oni mogu da vas prevare. Zato morate da budete oprezni. Morate striktno se držite nekih stvari, nekih principa da ne biste bili izmanipulisani. I zamislite danas, mi koji živimo u 20. veku, kada bi postojale neke druge civilizacije, kada bi postojala neka bića koja su naprednije od nas, šta mislite, da li bi ona s nama mogli da manipulišu? Mogle bi tekako da manipulišu, ali kada bi oni postojali? Kada bi postojali? Vidite, mi smo u prethodnih 7 predavanja analizirali neke teme iz prirode, neke teme iz nauke. I videli smo da nauka pokazuje nedvosmisleno, i to je ono što su tvrdili najveći umovi sveta, ljudi koji su postavili temelje nauci, kao što su bili Newton, Louis Pasteur, Kepler, Maxwell, Faraday itd. I što proizlazi iz zakona biogeneze, da živo nastaje samo od živog, da postoji tvorac, to je neoboriva naučna činjenica. Pored toga, mi smo uspeli da identifikujemo ko je tvorac, pošto ima nas puno tvoraca i puno bogova, mi smo uspeli naukom da identifikujemo da je to onaj koji se otkrio Jevrejima, da je jevrejski bog, živi bog. I mi smo govorili kakvi dokazi postoje u prilog tog koncepta. To je koncept koji su zastupali ljudi koji su postavili temelje nauci. To nije nikakva prazna filozofija. I vidite, tvorac je ljudima otkrio na jedan poseban način, ja sam o tome govorio. Ono što je važno, jeste da tvorac nas hoće da obavesti, da nam kaže da mi možemo i tekako da budemo izmanipulisani. I ne da samo možemo da budemo izmanipulisani, nego da se sa nama manipuliše i tekako. Da je veliki broj ljudi na planeti Zemlji danas veoma, veoma izmanipulisan. Zašto? Zato što postoje bića koje mi ne vidimo. Zato što postoje stvorenja koja su naprednije od nas. Mi bi rekli vanzemaljska civilizacija. Ne, nije to nikakva vanzemaljska civilizacija. Postoje bića koja su naprednije od nas. O čemu se radi? Vidite,
Naša čula su vrlo ograničena. Vrlo ograničena. Mi, na primjer, jako malo vidimo. Mi vidimo samo od 0,4 do 0,7 mikrometara. Vidimo samo talase, tih talasnih dužina. Dakle, od 0,4 do 0,7 milionitih delova metra. To je takozvani vidljivi deo spektra. Znate koliko je malo to što mi vidimo ovde što se oko nas dešava? To je kao otprilike analogija. Kada biste hteli da gledate kroz ključonicu i da vidite šta se dešava u sobi. Znate koliko se stvari, šta se sve oko nas dešava? Mi ne vidimo. Zato mi koristimo uređaje, koristimo elektroniku da bi mogli da konvertujemo određene talase na frekvenciju našeg oka. Vi znate, mi koristimo antene, pa signal hvatamo, spuštamo u televizor i konvertujemo na onaj opseg da naše oko može da vidi. Isto tako, mi jako malo čujemo. Mi samo čujemo određeni zvukove određenog frekventnog opsega. Vidite, onaj koji je stvorio univerzum, onaj koji ima znanja koja mi nemamo, ona se obaveštava da možemo da budemo izmanipulisani. Zato što postoje bića koja mi ne vidimo. Tvorac nas obaveštava da postoje bića koja se zovu anđeli. To nije nikova izmišljotina. To nije nikova mitologija. To su bića koja postoje, koja mi ne vidimo. Zato što su van domena vidljivog dela spektra. Mi ih ne vidimo. Oni mogu da uđu u vidljivi deo spektra da ih mi vidimo. I sad vidite ono što je važno. Mi smo rekli da je problem koji postoji na planeti Zemlji moralni problem. Zakon po kome život može da teče, po kome život može da se odvija je moralni zakon. Ljudi su odbili da poštuju moralni zakon i idu u smrt. Ista je situacija i sa anđelima. Postoje anđeli koji su odbili da poštuju moralni zakon. I ti anđeli se zovu demoni. Dakle, anđeli su stvorenja, kao i ljudi. Samo oni imaju veće mogućnosti i veće potencijale nego što imamo mi. Dakle, ponavljam, anđeli koji su odbili da poštuju moralni zakon zovu se demoni. Prvi anđel koji je odbio da poštuje moralni zakon zove se Lucifer. Lucifer znači svetlonoša. Ja sam govorio o tome da je jevrijska reč za ime, odnosno šem, znači karakter. Lucifer znači svetlonoša. Od grčke reči je lux, što znači svetlost, i fero, što znači nositi. Lucifer. Dakle, to je bilo biće koje je tvorac stvorio kao biće sa najvećim potencijalima. Ali vidite, tvorac je stvorio bića, ljude i anđele, zato što je hteo od njih da dobije takozvano istinsko dobro. Znate, vi možete dobijete namensko dobro. Napravite frižider, imate određenu namenu. Napravite šporet, televizor. To se zove namensko dobro. Znate šta je istinsko dobro? Istinsko dobro je ljubav. Ako hoćete da dobijete istinsko dobro, onda morate da stvorite biće koje može da vam da ljubav. Ali da bi biće moglo da vam da ljubav, vi morate da mu date slobodnu volju. Znate, vi kad hoćete da imate sina ili kćer, vi rizikujete da to vaše dete vama može da kaže ne. Da može sutra dođe da vas bije. Ali jedini način da dobijete ljubav je da stvorite biće koje ima slobodnu volju. Tvorac je tako stvorio ljude i anđele. Razumete? Ali ljudi su odbili da poštuju moralni zakon. I anđeli su odbili da poštuju moralni zakon. Tvorac kaže da je 1/3 anđela koje je on stvorio odbila da poštuje moralni zakon i krenula u pobunu protiv moralnog zakona, kao što su se ljudi pobunili protiv moralnog zakona, a vođa pobune i prvi koji je krenuo u pobunu je Lucifer, koji se više ne zove Lucifer, svetlonoš, nego je dobio drugo ime. Kao Jakov, ako sećate juče što sam govorio. Jakov, varalica, postoje Izrael, pobednik. Tako Lucifer, svetlonoša, sada je postao Sotona. Sotona je reč koja znači Satanas, na grčkom znači opadač braće. Onaj koji kleveće, koji ogovara, koji zameće kavgu. Sotona je optužio tvorca da je sileđija, da je tiranin. Da je uspostavio zakon koji ne može da se drži. I 1/3 stvorenja anđela je stalo na njegovu stranu. Tako tvrdi tvorac u svojim istorijskim spisima. Mi možemo da verujemo ili da ne verujemo. Mi smo videli da jedan deo onoga što tvorac kaže možemo naukom da testiramo. Mi smo izneli, ja verujem, neoborivu naučnu argumentaciju. Ali postoji jedan domen koji ne možemo naukom da testiramo i koji prihvatamo poverenjem u tvorca. I tvorac nam daje istoriju univerzuma. Šta se desilo? Dakle, postoji Sotona, ili kako ga u narodu zovu, đavo. To je biće koje postoji, koga mi ne vidimo. I on se bori protiv tvorca. On želi da ga ujede za srce. Da što više njegovih stvorena upropasti i pozove na pobunu, i povuče na pobunu. I on ima metodologiju kako radi. I on manipuliše. I on manipuliše sa ljudima na planeti Zemlji. I te kako.
Kako on manipuliše? Preko okultizma. Okultizam znači nešto tajanstveno, nešto tajnovito, nešto sa druge strane. I ljudi hoće da proniknu. I mnogo ljudi hoće da pronikne. Okultni časopisi su najbrojniji časopisi na kioscima. Ljudi hoće da proniknu. I kako on manipuliše? On manipuliše na sledeći način. Vi dođete kod jednog vračara, kod jednog čoveka koji se bavi okultnim stvarima. Može on da bude radiestezista, možda bude bioenergetičar, možda bude astrolog, nije bitno. Forma nije bitna uopšte. Vi dođete kod čoveka koji se bavi okultnim. I sada, šta vas interesuje? Vas interesuje da vam kaže budućnost, da vam kaže nešto o vama i tako dalje. Vidite, demoni, kao i anđeli, demoni znaju sve o vama. Demoni ovde postoje od kad postoji planeta Zemlja. Demoni postoje na Zemlji 6000 godina. I demoni znaju sve o vašoj prošlosti. Potpuno sve. Oni vas posmatriju. Vi mislite nešto ste uradili u mraku kad niko nije video, niko nije video. Nije tačno da niko nije video. Prvo, postoji Bog koji je video. Ali videli su i demoni. To što su anđeli videli, to toliko nije važno. Ali videli su demoni. I sad vi odete kod nekog okultiste. I sad on vama gleda u pasulj. Znate, na selima, gde ljudi nisu mnogo školovani, tamo se gleda u pasulj, u šolju i tako dalje. I sada, taj okultista vama gleda. Međutim, čovjek ima jedno čulo, jedno duhovno čulo. Neki ga zovu savest, neki ga zovu podsvest. Terminologija uopšte nije bitna. Ali postoji jedno čulo. Znate kad nešto hoćete da učinite? Pogotovo ako hoćete da učinite nešto što je zlo. Pa ima jedan glas koji vam kaže, ma učini. Ma nema veze, ma samo idi napred. Ma to svi rade, šta? Ali ima jedan drugi glas koji vam kaže, nemoj, stani. Razumete? To je čulo preko koga Bog sa vama komunicira. Preko koga Bog sa ljudima komunicira. Ali to je čulo i preko koga demon može sa vama da komunicira. I vi dođete kod okultiste. I demon preko tog čula, pošto su okultisti obično ljudi sumnjivog morala, i te kako može da komunicira. I vi dođete kod okultiste i okultica može da vam kaže sve o vašoj prošlosti, u detalje. Kad ste se rodili, kad ste slomili ruku, kad vam se desilo ovo. Neke stvari koje samo vi znate i vi da se zaprepastite. Kako on može to da pogodi? I ne samo to, odete kod trojice okultista različitih i svi vam kažu istu informaciju. Kako to mogu? Tvorac nas obaveštava. Isti je izvor informacije. Demon je isti, koji kaže jednom i drugom i trećem. Zato oni mogu da pobegnu. Zato što oni znaju prošlost. On je video u pasulju. I on ne može on u pasulju ništa da vidi. To je samo forma koju on vas hoće da obmane. U stvari, taj okultista koji radi, njemu nije stalo da vas obmane. Njemu bitno da uzme novac. Baš njega briga za vas. Ali je demon u interesu da vas obmane. On hoće da vas uništi. Mi ćemo o tome detaljnije odgovoriti. O pobuni koja postoji u svemiru. O pobuni protiv moralnog zakona. I onoga što je tvorac uspostavio. I sada, kada vama jedan okultista kaže o vašoj prošlosti, on zadobija vaše poverenje. I onda vi njemu verujete i za ono što će da se desi u budućnosti. I onda on vama priča o budućnosti. Ali demon ne zna budućnost. Demon nagađa budućnost. Zato okultisti teško pogađaju budućnost. Oni nagađa, demon nagađa, razumete, onda on tako nagađa, nekad pogodi nešto. Međutim, ono što je vrlo važno jeste da postoji mogućnost kada demon i može da zna budućnost. Demon zna budućnost onih ljudi koje on drži u šaci ili ljudi koji su demonizovani. Kako čovjek može da bude demonizovan? Čovjek može da bude demonizovan tako što demon uđe u njega. Možda uđe 10 demona u čovjeka. Pazite, demon je duhovno biće, anđeo je duhovno biće. To je anatomija koju mi ne poznajemo. Kako može demon da uđe? Vi znate da smo mi sastavljeni od atoma. Tako, to svi znam, verujete. Znate kako izgleda atom? Atom izgleda tako što postoji jezgro i postoje elektroni koji kruže oko jezgra. Verujem da je to svima poznato. Međutim, da bi vam približio strukturu atoma, poslužit ću se jednim primjerom. Zamislite fudbalsko igralište. U centru fudbalskog igrališta stavite fudbalsku loptu. Koju šutiraju fudbaleri, naravno. Fudbalsku loptu. Tolike veličine je jezgro analogno, a elektroni kruže po obodu kružnog, po obodu fudbalskog igrališta. Dakle, u centru fudbalskog igrališta je jezgro, lopta, a oko fudbalskog igrališta kruže elektroni. To je proporcija, otprilike.
Sav ovaj prostor između lopte i oboda igrališta je prazan prostor. Znate koliko smo mi šuplji u fizičkom smislu? Kada bi se sva jezgra atoma od kojih smo mi sastavljeni i svi elektroni skupili i stavili na jedno mesto, grupisali, bi bili manji od jednog milimetra kubnog. Manji. Kompletna naša zapremina. Mi smo veoma šuplji, tako da duhovno biće, demon, može da uđe u nas, da nas opsedne. I demonizovanog čovjeka možete da vidite kad histeriše, kad hoće da se bije, kad hoće neko, kad hoće da ubije, kad podivlja. Opsednu ga demoni. Imaju ateisti svoju terminologiju kako oni to objašnjavaju, kažu tamo, psihički poremećeni, šta znam. Ne, on je demonizovan, o tome se radi. Zato savremena medicina ne može da leči, najteže lešava nervne bolesti. Jer ne znaju šta je uzrok toga. Ne znaju šta je uzrok toga. I sad demon opsedne čoveka. On je demonizovan. I on dođe kod vračara, kod okultiste. I povede se s ovom prijatelja koji je normalan, relativno. I sad, šta se dešava? Pazite. Znate šta je? Znate šta je kad vi dođete kod okultiste? Ja bih pre ušao u kavez sa lavom, nego u sobu da je okultista. Da mi on proriče sudbinu. Verujte mi, ja bi pre ušao u kave sa lavom. Ne znate šta je demon? Ne znate šta je demon? Znate ko je konstruisao koncentracione logore? Demoni. I demonizovani ljudi. Najveći krvoloci su on demoni. Znate šta je Sotona? Čovjek koji, biće koje 6000 godina smišlja gadosti. Znate, čovjek pokvaren živi pa umre. Razumete? Umre. A zamislite kad bi jedan, zamislite Hitler da je večno živeo. Zamislite Hitler da je živeo 6000 godina. Pa znate šta bi taj, a da je imao mogućnosti. Međutim, smrt, postoji mehanizam koji je tvorac uspostavio kad su ljudi odbili da poštuju moralni zakon. I mi umiremo. I mi umiremo. A zamislite Sotona i demoni koji su ovde 6000 godina. Kaže tvorac. Kakvi su to krvoloci? Najstrašnije gadosti. Oni su izvori tih gadosti kojima nadahnjuju ljude. To su i strašno, to su izuzetno ozbiljne stvari. I sada dolazi jedan demonizovan čovjek kod okultiste sa svojim prijateljem. I pazite, u tom slučaju demon može da zna budućnost. Čovjek koji je toliko odlučio da krši moralni zakon, da je totalno demonizovan. I okultista mu kaže, odnosno demon kaže okultisti, ovaj će sutra da pogine. I okultista kaže, ti ćeš sutra da pogineš. I ovaj čovjek čuje, njegov prijatelj. I sutra demon opsedne čoveka i kaže, skoči sa petog sprata, tu je spasenje. I ovaj skoči, izvrši samoubistvo. Kaže, pogodio okultista. Dakle, demon zna budućnost onih ljudi koji su na njegovom terenu, ali ne zna demon moju budućnost, jer ja nisam na njegovom terenu. A moju budućnost ne zna. Budućnost nije determinisana. Moja budućnost zavisi od mene. Razumete? E sad, postoje suptilnije prevare. Znate, vi kad dođete u grad, da su ljudi školovani i pismeni, onda nećete njima pasulj i šolju. Nego, postoji astrologija. Postoje natalne karte. Isti je izvor, samo je obmana drugačija. Sad vi dođete kod okultiste, on vam gleda u natalnu kartu. Vi nemate pojma šta je natalna karta. Znate da ima neke planete da kruže i da to kao ima veze sa naukom. Da je to astronomija. Da je to poduprto astronomija. Pazite, astrologija i astronomija imaju samo slične nazive. One nemaju nikakve zajedničke tačke. Astronomija je ozbiljna nauka. Astrologija je okultizam. Nešto iza čega stoje demoni. Vidite na čemu se zasniva astrologija. Na ovom slajdu možete vidjeti natalnu kartu. Da bi vam pokazao da to nema nikakve veze sa astronomijom, sa kretanjem planete. Koncept astrologije se zasniva na geocentrizmu, na konceptu koji je odbačen već nekoliko vekova. Konceptu da je zemlja u centru svemira. I prema astrologiji, zemlja se nalazi u centru svemira. Ovaj krug u sredini je zemlja. A okolo su sazvežđa. I sad je kao zemlja u centru. Prvo, to astronomski nije tačno. Drugo, navodno planete, sve ove oznake, predstavljaju planete sunčevog sistema. Te planete kruže oko zemlje. To je klasičan geocentrizam. To nema veze sa naukom, to nema veze sa astronomijom. Zemlja nije u centru sunčevog sistema. Ne može sunce da rotira oko zemlje.
I onda sad tu postoji priča. Navodno ova planeta se nalazi u ovom sazvežđu, nalazi se u ovoj kući, nalazi se ugao između ove dve planete 60 stepeni, 30 stepeni, 45, 90 i tako dalje i tako dalje. Vi naravno ne poznate astronomiju. Okultista pred sobom ima povod da vam priča prošlost. Prošlost da vam priča, neće onda vam priča budućnost, neće da vam priča prošlost. Jer on hoće da zadobije vaše poverenje. Okultista i ne zna, on je jednostavno kanal, medium preko koga Lucifer ili i demoni manipulišu. I on vama slaže priču o vašoj prošlosti. I sad vi ne znate kako je on to video. Ali ima neki glas koji njemu govori i on vama priča. Što on dublje u okultizmu? On preciznije pogađa. I vi se fascinirate. I on pridobija vaše poverenje da vam kaže budućnost. A on kad vam bude govorio šta treba da radite u budućnosti, to neće biti ono što je rekao tvorac, budite sigurni. Nego će vam reći uradi ovo, uradi ono. Sve neku formu. Ali neće vam reći promeni karakter. Tvoj problem je moralne prirode. Ne. Nego će vam reći neku formu. Cilj okultizma je da, se s vama manipuliše, da se vi upropastite. Dakle, postoji neko ko je izvor obmane. Razumete? To je Lucifer, odnosno Sotona i demoni. Najveća prevara sa kojom se danas manipuliše vezana je za pitanje stanja mrtvih. Šta se dešava s čovekom kad umre? Čovek umre, šta je s njim? Mi smo govorili o tome da je tvorac na eksperimentalan način rešio problem smrti. Dakle, mi znamo da mi smo umrli, mi možemo da budemo ponovo stvoreni. U redu. Ali kako to? Šta se dešava dok ja ne budem ponovo stvoren? Kad ja umrem, gde ja? Ili ja postojim ili ne postojim? Šta se sa mnom dešava? To su stvari, to su fenomeni koje mi ne možemo da proniknemo naukom, konvencionalnom naukom. Ne možemo, vi ne možete biologijom da uđete u taj domen. Međutim, onaj koji je davalac života, tvorac, on zna šta je život i kako život nastaje. I šta je život po svojoj suštini. I on nam daje detaljne informacije. Zato što je ovo krucijalno pitanje, ovo je najvažnije pitanje. Stanje mrtvih. Jer ako to ne poznemo, bit ćemo izmanipulisani. Ne da ćemo da budemo izmanipulisani, nego ćemo da izginemo. Da izginemo najstrašnije. Jer mi živimo u vreme kada se s ljudima najviše manipuliše. Sotona i demoni manipulišu koristeći ljude. Ali oni su ti koji manipulišu. Oni su izvori manipulacije. Dakle, šta se dešava s čovekom kad umre? Zato ćemo da analiziramo čovekovu strukturu. Kako je čovek nastao? I od čega je čovek sastavljen? I šta se dešava s čovekom kad umre? Kada to budemo znali, onda imamo preduslov da ne budemo izmanipulisani. Na samom početku, tvorac daje izveštaj o tome kako je on stvorio čoveka. Ovaj izveštaj je ekstremno važan. Tvorac kaže, stvori Gospod Bog čoveka od praha zemaljskoga i dunu mu u nos duh životni, i posta čovek duša živa. Da analiziramo ovaj tekst. Bog je stvorio čoveka od praha zemaljskog. U originalnom tekstu se umesto reči stvori koristi jevrejska reč jacar. Jacar znači formirati. Englezi su preveli formed. Dakle, Bog je formirao čoveka od praha zemaljskog. Šta to znači formirao ga? Dao mu tu materijalnu potku, to znači. Vidite, 88,9% našeg tela sačinjavaju samo dva hemijska elementa, vodonik i kiseonik. 88,9%. 10,9% sačinjavaju ugljenik i azot. Dakle, više od 99% našeg tela sačinjavaju samo četiri hemijska elementa, vodonik, kiseonik, ugljenik i azot. Manje od 1% sačinjavaju svi drugi hemijski elementi. Dakle, mi smo zaista prah zemaljski. Znate, mi kad umremo, mi se zaista pretvorimo u prah. Ali taj prah zemaljski u koga smo mi sastavljeni, kako kaže izveštaj koji je dao tvorac, to je u stvari ono što je zapisano u našim genima. Dakle, naši geni determinišu taj naš, tu našu materijalnu potku. To što smo mi, što mi, vi nas vidite fizički, to je ono što je zapisano u genima. I zato mi možemo jedni drugi da kloniramo. Tu fizičku potku možemo da reprodukujemo. Svakog od nas. I to je taj prah zemaljski. Ali da bismo bili potpuni, da bismo to bili mi, potrebna je druga komponenta, duh životni. Dakle, kada je tvorac formirao čoveka od praha zemaljskog, dao mu tu materijalnu potku, onda mu je udahnuo
duh životni. Ili na jevrijskom nishmat haim. Dakle, duh životni, životnu energiju. Zašto u nos? Udahnemo u nos. Pa znate, nos je organ preko koga čovek udiše vazduh. Usta su alternativan način kako čovek udiše. Dakle, nos. Dakle, u nos mu udahnuje duh životni. I kada tvorac u duh životni, kada u mrtvu materiju, prah zemaljski, udahne duh životni, nastaje duša živa. Dakle, čovek je sklop mrtve materije i duha životnog. Kada se to dvoje spoji, nastaje duša živa, kaže izveštaj koji dao tvorac. To je kao kad spojite daske i eksere, dobijete sanduk. Kad razdvojite daske i eksere, gde je sanduk? Ne postoji, nema ga. Tako i čovek kad umre, šta se dešava sa njim? Kaže izveštaj. I vrati se prah u zemlju, kada čovek umre, kako je bio, a duh se vrati k Bogu koji ga je dao. Dakle, kad čovek umre, duh se vraća tvorcu, a prah ide u zemlju. A gde je duša? Duša ne postoji. To je ekstremno važno da zapazimo. Dakle, nije Bog čoveku udahnuo dušu, nego mu je udahnuo duh životni, jednu bezličnu silu, životodavnu energiju. Dakle, spojanjem praha i duha dobije se duša. Dakle, živo biće je duša. Čovek kad umre, duša ne postoji. To je izuzetno važno da zapazimo. To je kao kad imate sijalicu i struju. Kad spojite sijalicu i struju, dobijete svetlost. Kad odvojite struju od sijalice, nemate svetlost. Pogledajmo sledeći tekst. Šta se dešava s čovekom kad umre? Iziđe iz njega duh. Dakle, duh izlazi iz čoveka. Duh životni. A on se vraća, čovek, u zemlju svoju. Taj dan propadnu sve pomisli njegove. Dakle, čovek kad umre, nema mišljenja. Nema. Pogledajmo sledeći tekst. Pazite, ovo su tekstovi šta govori tvorac preko svojih slugu. Da mi imamo tačnu informaciju o tome šta se dešava s nama kad umremo. Slušajte šta kaže. I psu živu bolje nego mrtvu lavu. Znate, lav, car životinja. A bolje biti pas, ali živ, nego mrtav lav. Jer živi znaju da će umreti, a mrtvi ne znaju ništa. Mrtvi ne znaju ništa. Vidite, tvorac je smrt poistovetio sa spavanjem. Vi kada čitate tekstove u svetim spisima, kada tvorac komunicira sa ljudima i kad neki čovek umre, tvorac kaže, on spava. On spava. I postoji mnogo takvih tekstova, mnogo takvih izveštaja. Kako je to smrt poistovećena sa spavanjem? Da razumemo šta se dešava sa čovekom kad umre. To je vrlo važno. Zašto spavanje? Zamislimo da legnemo u 11 sati uveče da spavamo. I spavamo 8 sati i spavamo do 7 ujutru. Bili smo jako umorni, ništa nismo sanjali. Kada se probudimo u 7 ujutru, čega se prvog sećamo? Prvo što se sećamo, sećamo se onog trenutka kad smo legli da spavamo. Jer ovih 8 sati je za nas trenutak. Mi to nismo osetili. Za mene koji sam, na primjer, celu noć radio, to je za mene vremenski period. Ali za onoga koji je spavao, to je za njega trenutak. Da li on spava 8 sati? Ili spava 20 sati? To je za njega isti vremenski trenutak. Isti vremenski period. Dakle, pazite. Da li sam ja mrtav jednu godinu ili sam mrtav 100 godina? To je isti vremenski trenutak. Ja u ovom trenutku umrem. U sledećem trenutku ja sam budan. Ja sam živ kad me tvorac ponovo stvori. Dakle, taj period smrti je spavanje, tvrdi tvorac. Razumete? Zato tvorac kaže ja sam Bog živih, a ne Bog mrtvih. Razumete? Zato su dve velike oštrice jevrejskog koncepta. Sloboda od straha od smrti i ljubi neprijatelja svoga. Sloboda od straha od smrti. Jedan jevrin u biblijskom smislu. Znate, u Bibliji piše ko je jevrin. Jevrin je onaj koji je po duhu jevrin. Onaj jevrin znači koji je s druge strane. Koji nije odavde, koji je iz neke druge države. Koji poštuje neke druge zakone. Zato je velika odgovornost kad neko kaže ja sam jevrin. Znate, kakva je to odgovornost? To je oznaka karaktera, šem jevrijski karakter. Razumete? Ili kad neko kaže ja sam pravoslavac. Znate, kakva je to odgovornost? To je oznaka karaktera.
Ne možete vi da budete pravoslavac, da budete pijanica, siledžija. Zato znate kako Jevreji tumače treću zapovest. Oni kažu, ne uzimaj uzalud imena Gospoda Boga svojega. Dakle, nemoj da koristiš reč Bog uzalud. Ali znate šta kažu jevrijski teolozi? Postoji još jedna mogućnost objašnjenja ove zapovesti. Ne nosi uzalud imena Gospoda Boga svojega. Ne nosi. Ako ideš da se kurvaš, onda skini kipa, skini svoju kapicu koju nosi Jevreji. Da ne kažu, gledaj Jevrejin, šta radi? To je slika jevrijskog Boga. Razumete? Jevrejin je oznaka karaktera. Pravoslavac je oznaka karaktera. Hristos je na pravi način proslavio Boga. Znate, kad neko kaže za sebe ja sam pravoslavac, znate kakva je to odgovornost? Razumete? To je velika odgovornost. Ili kad kaže ja sam Jevrejin. Razumete? I zato se Jevrejin, biblijski termin za onoga koji poštuje moralni zakon, Jevrejin, ne boji smrti. Jer on zna da u sledećem trenutku je živ. Dakle, on u ovom trenutku umre. Da li će on biti mrtav godinu ili 20 godina dok ga tvorac ponovo ne stvori? To je trenutak. Zato što je smrt spavanje. Zato jevrejski prorok, apostol Pavle, kaže za mene je smrt dobitak. Jer sam sa Hristom. Dakle, ja umirem, ja sam u sledećem trenutku sa Hristom. To će da bude možda za 20 godina sa vaše tačke gledišta. Ili za 2000 godina. A to je trenutak za mene. On kaže, za mene je smrt dobitak, ali je zbog vas dobro da ja budem živ, da budem sa vama, da vam pomognem, da vas poučim. Time ne želi Pavle da kaže da mi treba da budemo samoubice. Samoubistvo je strašan greh. Mi treba da volimo život i da poštujemo život. I da se radujemo životu. Ali smrt je spavanje. Čovjek koji poznaje koncept, jevrijski koncept, biblijski koncept, on se ne plaši smrti. Sloboda od straha od smrti. I ljubi neprijatelja svoga. To je isto druga oštrica, preko koje malo ljudi pređe. Razumete? Ljubi neprijatelja svoga. Pravi jevrej, u duhovnom smislu reči, je onaj koji zna da je tvorac sve ljude stvorio. I kome su svi ljudi braća. Zato što imamo istog oca. Razumete? On ne mrzi ovoga zato što je druge nacionalnosti, zato što navija za drugi klub, zato što živi u drugom delu grada. Ne. Ljubi neprijatelja svoga. Brat koji voli svoga brata, on mu neće ići puškom na njega ako ga ovaj uvredi. I zlonamerno. Majka neće podizati nož na svoje dete zbog toga što ono ne valjalo, ako ga voli. A mnoge žene bi i tekako klale decu. Razumete? Ali koncept biblijski je ljubi neprijatelja svoga i sloboda od straha od smrti. I kada analiziramo istoriju koji nam je dao tvorac, vi ćemo vidjeti kako je tvorac postupao u određenim situacijama. Naprimjer, kada je Bog bio na zemlji i pozovu ga, kažu, Gospode, naša ćerka je umrla. Dođi ako možeš nešto da učiniš. Hristos dolazi u njihovu kuću i šta kaže? Kaže, nije umrla vaša ćerka, nego spava. Čitajte izveštaj u evanđeljima. Postoje četiri evanđelja, četiri autora su opisala život tvorca dok je bio na zemlji. Ne jedan, nego četvorica. I šta kaže tvorac? Kaže, nije ona umrla, ona spava. Ona spava. Kaže, idem da je probudim. Ovi se smeju. Kaže, što ovaj priča? I Hristos dolazi kod devojke i kaže, devojko, ustani. On ju budi sna. Iz tog smrtnog sna. Dakle, smrt je spavanje, kaže tvorac. Zato vi imate u svetnim spisima, u jevrijskim spisima izveštaj koji je zapisao Danilo, a koji je Bog otkrio, gde se kaže i mnogo onih koji spavaju u prahu zemaljskom, probudit će se. Jedni na život večni, a drugi na sramotu i prekor večni. Dakle, oni koji spavaju, misle na one koji su umrli. Oni će biti stvoreni, svi. I tvorac je obećao da će sve ljude ponovo da stvori. Jedne na večni život, a drugima da sudi. Pazite, postoje, znate, onaj vulgarni ateizam. Kaže, ja ću da radim šta ja hoću. A ja kad umrem, majstor je taj koji će da me nađe. To je vulgarni ateizam. Pazite, postoji majstor koji će da nađe svakoga. Znate, ne može jedan Hitler pobio tolke ljude, izvršio samoubistvo i gotovo, nema više. Ne može to tako. Kriminalci, ubice, koji rade šta hoće. Ona se umre, ubiju ga. Ne, on će da izađe da polože račune, zato što će tvorac da ga stvori ponovo i da mu sudi svakome, po delima svojim, kaže tvorac. Svakome po delima svojim.
kaže, mnogo onih probudit će se. Dakle, tvorac je rekao da je smrt spavanje. Međutim, tu postoji velika manipulacija. Ako ovo ne znamo. Zato što Sotona može i tu da manipuliše. Vidite, Bog je davalac života i samo on može čoveka da vrati u život kada umre. Sotona ili đavo ili i demoni, oni ne mogu, anđeli nemaju život po sebi. Oni nisu davaoci života, ne može jedan anđel da vrati život. Ne može stvorenje da da život. Mi možemo samo da prenosimo život. Razumete? Ne mogu ja da dam život čovjeku koji umre. Ili ne može ni anđel, ne može ni Sotona, ne može niko. Ali postoji samo tvorac koji može da da život. Međutim, tu postoji mogućnost manipulacije. Vi ste čuli za Sai Babu. Sai Baba je jedan čovjek koji je demonizovan. Preko koga Sotona i demoni rade velike, velike stvari. I velika čuda. I sad šta se dešava? Na primjer, u Indiji imate čoveka, nekog čoveka koji je demonizovan, koji krši moralni zakon, koji huli. I opsednu ga demoni. I demoni ga stave u stanje kliničke smrti. Razumete? Opsednu ga demoni i stave ga u stanje kliničke smrti. Dođu lekari i konstatuju smrt. Pazite, demoni bolje poznaju medicinu nego bilo koji lekar, nego sile kori zajedno. Znate kakva znanja imaju demoni? I demon ga stavi u stanje kliničke smrti. I dođe lekar i kaže, ovaj čovjek je umro. Ništa, da ga sahranimo. Ne! Demon poziva Sai Babu. On čuje neki glas. On možda i ne zna ko s njim manipuliše. I Sai Baba dolazi kod demonizovanog čovjeka, koji je navodno umro, koji je mrtav. I Sai Baba kaže, zato što mu demon tako naređuje, Sai Baba kaže umrlom čovjeku, ustani! I demon se povuče iz ovog čovjeka, demonizovao. I ovaj se vrati svesti. Kaže, vaskrso ga. I vi ako ne znate, ono što tvorac kaže, bit ćete prevareni. Kaže, Sai Baba vaskrso čovjeka. I čuli ste te izvešte, kaže, Sai Baba može da vraća iz mrtvih. Ali to je velika manipulacija, ako ne poznajete činjenice. Ako ne poznajete činjenice. Međutim, pogledajte kako je tvorac vaskrsavao ljude. Analiziramo istorijski izveštaj. Dolaze Hristu ljudi i kažu, Gospode, tvoj prijatelj Lazar je bolestan. Teško bolestan, umreće. Hristos kaže, dobro. I ostaje dva dana u tome gradu. Ne ide kod svog prijatelja Lazara. Nakon dva dana što je bio u tom gradu, on kreće prema kući svoga prijatelja Lazara. I dva dana putuje do kuće Lazarove. I dolazi ispred kuće Lazarove, ono plač, kuknjava, jaukanje. Istrčavaju Lazarove sestre i kažu, Gospode, gde si? Da si ti bio ovde, naš brat Lazar ne bi umro. Šta kaže Bog? Šta kaže Hristos? On ih teši i kaže, vaš brat nije umro, on je zaspao. I on će ustati. Šta kažu njegove sestre? Kažu, pa znamo da će ustati kad bude bilo vaskrsenje, kad ti budeš ponovo došao da sudiš. A Hristos kaže, ako imate malo vere, ako imate poverenje u mene, da sam ja u stanju da rešim problem smrti, ja imam ključeve od grobe od smrti, ja sam u stanju sada da ga dignem. I Hristos dolazi ispred groba gde je sahranjen Lazar. Vi znate kako su grobovi onda bili pravljeni, ja sam pričao o tome. Kopane su pećine u steni i onda je mrtvak polagan u grob, navlačen je veliki kamen, težak nekoliko tona. I tako su ljudi bili sahranjivani. I Hristos dolazi ispred groba. Kaže, sklonite kamen sa groba. A sestre od Lazara kažu, pa Gospode, kaže, on je već 4 dana u grobu. Već se usmrdeo. Jel osjećaš smrad? Jel osjećaš smrad? Šta Hristos kaže? Kaže, Lazare, izađi. I Lazar izlazi iz groba. Obmotan platnom. Su tako tada mrtvake obavijali. I kaže, skinite mu platno. Pazite, Lazar smrdi. Nema ni govora o kliničkoj smrti. Da je Hristos došao onda kad su ga odmah pozvali. I da je vaskrso Lazara. Pa rekli bi, pa da, bio je u kliničkoj smrti. Nije on ni umro. Nije on njegov uopšte vaskrso. On je u stvari bio možda unesrećen i Hristos došao i rekao,
ustani, ovo je došlo. Ne, nego Bog da svi znaju, dolazi 4 dana nakon njegove smrti, kada smrdi. Znate, kada je Hristos bio na zemlji, njegovi glavni neprijatelji su bili jevrijski sveštenici. Zato što su jevrijski sveštenici od religije napravili biznis. I oni su manipulisali sa narodom, razumete. Narod nije toliko čitao svete spise i onda su oni sa narodom radili šta su hteli. I Hristos svojim ispravnim životom iznosi jedan drugi koncept od koncepta koji su iznosili jevrijski sveštenici. I jevrijski sveštenici su gledali da se reše ovog čoveka. Jer on njima kvari posao. Znate, i danas je religija veliki biznis. Mnogi manipulišu sa ljudima uz pomoć religije i preko religije. Razumete? To su oruđe u rukama Satane. Razumete? Ja sam govorio o tome šta je religija. Mi treba da se religiramo, da se povežemo sa izvorom života. I ovi Hristovi neprijatelji su huškali narod protiv njega. I sva čuda koje je Hristos do tada činio, to nisu nikakva čuda, tvorac je u stanju da izleči svaku bolest. To nije nikakav problem. Ali kada je Hristos digao Lazara iz groba, tada su definitivno odlučili da ga ubiju. Čuda do tada su još nekako i mogli da objašnjavaju. Ali ovo je bilo previše. I tada su, čitajte izveštaj istorijski u evanđeljima, kada je Hristos digao Lazara, koji je smrdeo u grobu, to je bio definitivan dokaz da je on Bog. I oni su odlučili da ga ubiju. Istog trenutka. Da ga ubiju. Dakle, razlika između onoga kako tvorac vaskrsava i kako Saj Baba vaskrsava. To je vrlo važno da zapazimo. Saj Baba tvrdi da on komunicira sa Bogom. Najveća prevara je vezana za pitanje stanja mrtvih. I najveća prevara koja se desila na planeti Zemlji, koja se dan danas dešava, jeste prevara koja se zove spiritizam. To je najstrašnija prevara. Najstrašnija prevara. Ova astrologija i vračarstvo i gledarstvo, to je strašno. Ali spiritizam je nešto najstrašnije. To je vrh piramide okultizma, spiritizam. O čemu se radi? Vidite, kada je Bog stvorio planetu Zemlju, kada je stvorio ljude na njoj, Bog je dao ljudima da žive na planeti Zemlji. Sve im je dao. Planeta Zemlja je bila tako lepo uređena da se taj deo u kome su ljudi živjeli zvao Edenski vrt. Nešto predivno. Ali ono što je vrlo važno jeste da ljudi nisu bili apsolutni gospodari na planeti Zemlji. Njima je poverena bila da žive na planeti Zemlji. Njima je poveren Edenski vrt. I tvorac je uspostavio jedno drvo u Edenskom vrtu. Da ljudi uvek znaju da je on gospodar, da je on vlasnik. A oni su pristavi, kako se to kaže. Njima je dato besplatno na korišćenje. Njima je dat život da mogu da ga žive. I da mogu da uživaju u životu, da se raduju u životu. Ali postoji drvo. Da oni uvek znaju da je on vlasnik. I tvorac je rekao, ovo drvo ne smete da dirate. To je znak moga autoriteta. Ako budete dirali to drvo, i ako budete jeli plod sa tog drveta, umrećete. Tvorac je obavestio njih da je došlo do pobune u svemiru. I ako čitate izveštaj, tamo se kaže da je Bog rekao Adamu da radi vrt i da ga čuva. Dakle, Adam je znao da je došlo do pobune u svemiru. Adam je znao da postoji Sotona, da postoji Lucifer. I Adam i Eva su znali. I da ne smiju da diraju to drvo. Kao da je Bog stavio glasačku kutiju u Edenskom vrtu i rekao, ako budeš dirao ovde, onda biraš njega. Ako budeš izabrao njega, Sotonu, dobit ćeš smrt, plač, jad i bedu. I Bog stavlja glasačku kutiju. Drvo poznanja dobra i zla u Eden. I šta se dešava? Kaže istorija koju nam je dao tvorac. Žena se odvojila od svoga muža. I došla da posmatra drvo. Da posmatra drvo koje je Bog zabranio. Međutim, na drvetu se nalazi jedna životinja. I životinja se obraća ženi. Životinja, zmija. Sad pazite, zmija kaže ženi. Je li istina da vam je Bog sve zabranio? Je li istina da vam je Bog sve zabranio? Molim vas lepo, kako može zmija da priča? I vi kad otvorite Mojsijev izveštaj o početku planete Zemlje, vidite zmija priča sa ženom. Molim vas, kako može zmija da priča? To su besmislice, ljudi zatvore. Moj se u knjigu kaže, neću da čitam ove besmislice. Ne priča zmija. Priča Sotona. Ali onaj ko ne zna
će da zatvori i da neće da čita. Priča Sotona preko zmije. Sotona može da priča kroz mikrofon, može da priča kroz zvučnik. Može da priča kroz drvo, može da priča kroz šta hoćete. Vi mislite da on priča. To je kao kad bismo mi 200 godina se vratili nazad pa stavili zvučnik na drvo. I pastir čuo ovce, a mi pričamo preko zvuka. Kaže, vidi, priča drvo. Ne priča drvo. Ne priča zmija, zmija ne može da priča. Priča Sotona. On priča. I kaže, je li istina da vam je Bog sve zabranio? Pazite, Bog im je sve dao. Zar ne čujete i danas taj glas? Je li istina da vam je sve zabranjeno? Vi koji hoćete ispravno da živite, vam je sve zabranjeno. Ne smeš da pušiš, ne smeš da piješ, ne smeš da se kurvaš, ne smeš da kradeš, da lažeš. Ne smeš da se biješ. Moraš da budeš štreber, da učiš. Ne smeš da se drogiraš. Pa to je in. Ne smeš da se tetoviraš. Ne smeš ništa. Ti si rob. Ti si vojnik svoga oca i vojnik zablude. Razumete? Vama je sve zabranjeno. I Sotona kaže preko zmije ženi, je li istina da vam je sve zabranjeno? Da je Bog sve zabranio? Čitate izveštaj. Kaže žena, pa nije nam Bog sve zabranio, on je samo rekao da ne diramo ovo drvo. Je li rekao ako budemo dirali sa tog drveta da ćemo umreti? Da ćemo umreti? I šta kaže zmija? Šta kaže Sotona preko zmije? To je najstrašnija laž koja je tada izgovorena i koja do dan danas obmanjuje celokupnu ljudsku zajednicu. Celokupno čovečanstvo. Eva kaže, rekao je Bog da ćemo umreti ako budemo dirali sa ovog drveta. A Sotona preko zmije kaže, nećete vi umreti. Nećete umreti. Nego kad budete probali, otvorit će vam se oči pa ćete biti kao bogovi. Kada budeš probala taj zabranjeni plod, bit ćeš kao bog, kao bogovi. Koji bogovi? Demoni su sebe proglasili za bogove. Pali anđeli, anđeli koji su odbili da poštuju moralni zakon, oni su sebe proglasili bogovima. Kakav tvorac? Kakav Isus Hristos? Mi smo bogovi. Kaže, nećete vi umreti. I ta laž, nećete vi umreti, je najstrašnija laž koja danas kruži na planeti Zemlji na čovečanstvo. 99,99% ljudi danas veruje u najstrašniju laž koja se zove besmrtnost duše. Besmrtnost duše, to je najstrašnija laž. Da čovjek kad umre, da on u stvari ne umire, nego da on postoji. To veruju sve religije, zvanične. To veruje islam, to veruju sve istočničke religije, to veruje 99% hrišćanstva, to veruje veliki deo judaizma. Samo Mojsijev koncept tvrdi nešto suprotno. Da čovjek kad umre, da on ne postoji. Ova laž, nećete vi umreti, je temelj spiritizma. O čemu se radi? Vidite, najstrašnija prevara koju Sotona čini demoni, to je da simulira umrle ljude. Demon uđe u vidljivi deo spektra. I vi vidite duh umrlog čoveka. Demon simulira isti glas, isti fizički izgled. Govori ono što tačno ste vi znali i taj čovjek koga on simulira. Jer on posmatra, on zna vašu prošlost. On zna sve što ste u tajnosti govorili. On zna. Vi ste čuli da se Devica Marija pojavljuje na mnogim lokalitetima. Hiljade i hiljade milione hodočasnika ide da se susretne sa Devicom Marijom. Šta mislite, 100 ljudi koji nisu vidjeli ništa? Nego ih neko ih zamajava? Ne. Vi imate izveštaj da je 75.000 ljudi vidjelo od jednom Devicu Mariju. U Portugaliji. Pa na drugom lokalitetu, pa na trećem. To nisu nikakve izmišljotine. Koliko ste puta čuli od ljudi, čitajte ove spiritističke časopise. Horoskop, tajne, treće oko, 600 čule, znao sam. Ima tu dosta laži i prevare, ali nije sve laž. Mnogi od vas ovde ste imali neka iskustva, sigurno. Neke čudnovate stvari. Kaže, čuo sam glasove. Video sam ovo, video sam ono, video sam mog umrlog prijatelja, video sam, razumete? Demon uđe u vidljivi deo spektra. I radi s vama šta hoće, ako vi u to verujete. Razumete? Kaže, inkarnira. Kaže, umre, pa onda inkarnira. Duša izlazi, pa ide tamo u životinju, ide u pretvrstu drugog čovjeka i tako dalje. Ovi kažu, umre čovjek, pa onda mu duša ide, ne znam, u raj, u pakao, u ovo i on. Ali bitno da on, posle smrti, postoji.
Ako vi verujete da čovjek posle smrti postoji, onda može s vama da se manipuliše. To je najveća prevara, spiritizam. I tu će Sotona u poslednje vreme, pazite, mi se približamo kraju istorije ove planete. I mi ćemo o tome govoriti u narednim predavanjima, kad budemo ušli u proučavanje budućih događaja. Tvorac je nama dao šta će se desiti u budućnosti. Na talonu, na tacni nam je dao, sve detaljno. Da mi tačno znamo šta će se desiti. Da mi ne moramo da drhtimo, da brinemo šta će se desiti. Mi tačno možemo da znamo šta će se desiti. Nećete vi umreti. Najstrašnija prevara. I vidite, u jednom periodu ljudske istorije postojala jedna država na planeti Zemlji koja se zvala Izrael. To je država bila za vreme Mojsija. Ta država nije imala cara, kao što danas države imaju carove i predsednike. Toj državi je car bio Bog. Sam Bog je bio car. Čitajte istorijski izveštaj koji je zapisao Mojsija. Dakle, Bog je bio car i Bog je dao zakon koji će da se poštuje u njegovoj državi. Bog daje zakon. Dakle, Bog je zakonodavac. Mi današnji zakoni su falični više ili manje. Ali u ovoj državi Bog daje zakon. Kao što je tvorac dao zakon univerzuma, tako on daje zakon u toj državi. Kasnije su Jevreji odbili da Bog bude njihov car, videli su šta rade drugi narodi, hoćemo i mi da imamo cara. I Bog ispoštovao njihovu želju. Hoćete cara? E, on cara. I onda počinje ono što se desilo, ono stradanje Jevreja kroz istoriju. Oni neće da Bog bude njihov car. Ali kada je Bog bio car, uzmite izveštaj i zakone koje je tvorac dao, vezane za okultizam. Tvorac je dao mnoge zakone. Mi možemo zaista da se učimo pravnom sistemu, čitajući Mojsijeve knjige. Ali čitajte šta je dao tvorac, koje zakone vezane za okultizam. Mi ćemo pogledati te zakone. Neki od njih, ima ih puno. Slušajte šta kaže tvorac. Kaže Mojsiju, da kaže sinovima Izraeljevim, neka se ne nađe u tebe koji bi vodio sina svojega ili kćer svoju kroz oganj. O čemu se radi? Tvorac je kazao da njegov narod treba da prinosi žrtvu. Kao uspomenu na obećanje koje je tvorac na samom početku dao, da će on rešiti problem smrti, da će doći onaj koji će dati otkup, koji će platiti da bi mi mogli da budemo živi. Ja sam o tome govorio u prethodnim predavanjima. Da bi mogla se reši pravna regulativa. Znate šta Sotona radi? Sotona rekao paganskim narodima, narodima koji njega slušaju, slušaj, nećete vi da prinosite jagnje koje ukazuje na Mesiju, na Spasitelja, nego ćete vi svoju decu da prinosite na žrtvu. I vi danas znate da satanisti prinose svoju decu. Oni prinose svoju decu na oltar Sotoni. Pale, kolju. I paganski narodi su onda palili svoju decu, popuštali kroz oganj na oltar Sotoni. A tvorac je rekao, prinesite jagnje kad prekršite moralni zakon. Da vas asocira na obećanje koje sam dao da ću ja poslati Mesiju. I Bog kaže Mojsiju, neka se ne nađe u tebe koji bi volio sina svojega ili kćer svoju kroz oganj. Pazite dalje šta kaže tvorac. Ni vračar neka se ne nađe među vama. Niko i gata po zvezdama. Ali vas ovo asocira na nešto. Niko i gata po pticama. Ljudi su proučavali budućnost na osnovu navodno kretanja ptica. Ni uročnik, ni bajač. Ni koji se dogovara sa zlim duhovima. I tada je se znalo da postoje demoni. Ni opsenar. Ni koji pita mrtve. Koji pita mrtve. Danas ljudi se okupljaju da pričaju sa mrtvima. Da prizivaju duhove umrlih ljudi. Slušajte šta dalje kaže. Jer je gad pred Gospodom kogod tako čini. Gad. Znate, tu se koristi jevrejska reč šikuc. Šikuc je nešto najmrskije pred Gospodom što postoji. Jevrejska reč šikuc. Jer je gad pred Gospodom kogod tako čini. I kaže, zbog toga što ti narodi to čine, ove gadosti, ja ću, kaže, sve da ih istrebim, kaže Bog. Ne samo da su oni radili takve gadosti, prinosili su u decu. Čitajte moj svi izvešte šta su oni sve radili. Ne možete da zamislite gadosti kakve su radili narodi toga doba. A Bog kaže, nemojte to da radite. Šta dalje Bog kaže? Neka stanu sada zvezdari, obraća se ljudima koji idu kod zvezdara, kod astrologa, tadašnjih doba. Neka stanu sada zvezdari koji gledaju zvezde, koji proriču svakoga meseca i neka te sačuvaju od onoga što će doći na te. Ti koji ideš kod astrologa, neka te oni sačuvaju, neka stanu oni sada sa svojim gledanjem. Neka te sačuvaju od onoga što će doći na te. Gle, oni su kao pleva. Oganj će ih spaliti. Ni sami sebe neće izbaviti iz plamena. Neće ostati uglja da se ko ogre, ni ognja da bi se posedalo kod njega. Šta tvorac kaže za one koji se bave okultizmom?
tvorac bio zakonodavac, kada su ljudi njega prihvatili kao cara. I konačno, zapovest koju je tvorac dao u Mojsijevim knjigama, još jednu zapovest, vezano za ovu problematiku, za problematiku od kultizma. A čovjek ili žena, u kojima bi bio duh vračarski ili gatarski, ako bi se našao takav čovjek ili takva žena, koji bi se bavili okultizmom, kaže Bog, ako bi se našao takav čovjek ili žena, da se pogube, kamenjem da se zaspu, krv njihova na njih. To je zapovest koju je Bog dao. Krv njihova na njih. Takvi ljudi su bili odvođeni na smeće i tamo spaljivani. Oni su bili prvo kamenovani, ali nisu sahranjivani u groblja sa ostalim ljudima, nego su bili spaljivani na smeće, u Gehenu, gde su spaljivali psi. Zašto? Zato što je to najstrašnija prevara kojom Sotona vara ljude. Spiritizam. Nećete vi umreti. I danas ogromna većina čovečanstva veruje tu laž. I ogromna većina čovečanstva će biti prevarena. Znate, Sotona priprema strašne prevare. Strašne prevare. On kopira kako je Bog radio u prošlosti. Ja sam govorio o tome kada se Hristos objavio na gori Sinaj, kada je Bog govorio pred više od 3 miliona ljudi. Iznao ploče zakona, moralnog zakona. Da svi vide. On kaže Mojsiju, neću da ti ja govorim lično, nego ću da ti govorim pred svima. Da svi čuju. Da ne kažu posle i da ti ne veruju. Nego da svi čuju. Tvorac je pred više od 3 miliona ljudi na praznih Paske rešio na eksperimentalan način problem smrti. Da svi vide, opet. Sotona priprema nešto slično. Znate, približava se dan kada se navodno sprema obeležavanje 2000 godina od Hristovog rođenja. To će biti ove godine. Prema rimskom računanju vremena. Pazite, Hristos uopšte nije rođen pre 2000 godina. Hristos je rođen 3. godine pre naše ere. Ako hoćete znati tačan datum njegovog rođenja. Na jesen 3. godine pre naše ere. Ovaj kalendar uopšte nije ispravan u tom smislu. Ali to sad nije bitno. Ta forma nije bitna. Navodno, Hristovo rođenje. U Americi su svi hoteli rasprodati za doček 2000. godine, za Božić. Izveštaji kažu da se u Rimu, odnosno Vatikanu, očekuje 35 miliona hodočasnika. Kada će papa držati govor. Papa koji tvrdi da mu je Devica Marija spasila život kada je bio izvršen atentat na njega. I da mu se Devica Marija direktno objavila i da mu je govorila. Pazite, kada sve kamere budu uključene tog datuma, 25. decembra, odnosno 1. januara, kada papa bude držao govor, kada bude bilo 35 miliona hodočasnika, ako ih bude, kada sve kamere sveta budu bile uključene, kolika je verovatnoća da se pojavi Sotona kao Devica Marija i da progovori? Isto ono što je Bog progovorio u Hristovo vreme. I da kaže, ovo je sin moj ljubazni, njega poslušajte. Kolika je verovatnoća? Ja ne kažem da će to da se desi. Ali Sotona je vrlo mudar. On proučava spise. On tačno zna. Sotona zna. I on je znao da će Hristos da dođe, da će da dođe Bog na zemlju u obliku čoveka. I on je znao za plan spasenja. On je znao da ako Hristos umre, nevin na krstu, da je njemu oduzeta vlast na zemlji. I Hristos je rekao, Sotona je knez ovoga sveta. On je car planete zemlje. To je Hristos rekao. To je Bog rekao. To su njegove reči. Uzmite, čitajte. Međutim, ja ću njemu da oduzem vlast, kaže Bog. Ja ću da zadovoljim zahteve zakona. Ja ću da umrem na krstu. I da platim otkup. I ljudima ću dati mogućnost pomilovanja. Kaže Mesija. Kaže Bog. Šta se desilo kada je Hristos bio na zemlji? Sotona pokriće mašineriju. I to ljude iz njegovog naroda, iz Hristovog naroda, iz jevrejskog naroda. Onaj otpad, šljam, podmitljive sveštenike. Rulju. Jevrejsku toga doba. Koji hoće da ga razapnu, zato što on moralno živi, zato što je on ukor za njihovu savest. I predaju ga rimskim vojnicima. Sotona huška. Hrista muče najstrašnijim mukama. Najstrašnijim mukama. Hristos je bičevan rimskim bičem. To je komad drveta koji ima nekoliko kožica. A na vrhu svake kožice se nalaze kuglice od olova ili životinske kosti koje su zamočene u otrov. I onda kada se dželat šibne po leđima, onda se one kožice obmote oko vašeg tela, a kuglice i kost, one životinske kosti pune otrova se zariju u meso. I onda dželat trgne. I
stvara otvorene rane. Hristos je dobio 39 udaraca bičem po leđima. Najstrašnijim mukama je mučen. Tvorac univerzuma od strane svog naroda. Jevrejski spisi kažu, svojima dođe, svoji ga ne poznaše. Sotona je bio u publici, on je huškao. On je huškao. Zašto? Zato što je hteo da isprovocira Hristo. Da Hristos kaže, za koga ja da umrem? Za ovaj šljam? Za ovaj ološ? Ne. Prekidam s plan spasenja. Neću da umrem za ovo. I za ovakve. Hristos je mogao da siđe sa krsta. Hristos je umro u najstrašnijim mukama. I Sotona je huškao, provocirao ga. Pilat, rimski zapovednik, kada su mu doveli Hrista, on ga ispituje, kaže, pa ovaj čovjek je nevin. On dolazi kod Jevreja i kaže, ovaj čovjek je nevin. Zašto ćete da ga razapnete? Raspni ga, on tvrdi da je Bog. On tvrdi ovo, on tvrdi ovo, lažne optužbe. I Pilat, zato što je bio poltron, zato što je bio ulizica, on pristaje da ga razapnu i kaže, raspnite ga, ali je uzeo vodu. Traži da mu donesu lavor vode i opre ruke. Pred svima je rekao, ja perem ruke od krvi ovoga čoveka. Ja nisam odgovoran za krv ovoga čoveka. A znate šta su rekli jevrejski svešnici i onaj šljam jevrejski, koji je tada bio tamo? To nisu Jevreji. Ali ti što su sebe nazivali Jevrejima, koji su sebe nazivali Avramovim sinovima. Znate šta su rekli? Kada je Pilat rekao, ja perem krv, ja perem ruke od krvi ovoga čoveka. Rulja viče. Krv njegova na nas i na decu našu. Peri ti ruke od krvi. Neka se njegova krv izlije na nas i na decu našu. Mi ćemo da budemo odgovorni za njegovu smrt. Neka prokletstvo padne na nas, kažu oni. I to se i desilo. Što su tražili, dobili su. Sotona je hteo da isprovocira Hrista da siđe sa krsta. Da prekine plan spasenja. Ali kada je Hristos umro na krstu, to je bila definitivna pobjeda. I zato je Hristos na krstu uzviknuo, svrši se. Ja sam završio plan spasenja. Pazite, Hristova skrsenje je posle bila rutinska stvar. Ko može da spreči tvorca univerzumu da ustane iz groba? Ne postoji sila univerzumu koja može da ga spreči. Ali trebalo izdržati petak, muke, provokacije, udaranje po ušima, po leđima, bičevanje, provociranje. To je trebalo izdržati. I to je Hristos sve izdržao. I Sotona zna, od kada je Hristos umro na krstu, da mu je carstvo oduzeto, da on više nije knez ovoga sveta. Da je Hristos preuzeo carstvo. I Sotona zna, kada Hristos uskoro bude došao, da svi oni ljudi koji prihvate Sotonu, koji prihvate njega, da će sami za sebe da odgovaraju. Niko nas ne prisilio da kršimo moralni zakon i da prihvatamo ono što nas Sotona huška. Dakle, svako će za sebe da odgovara. Ali oni koji prihvate Boga, koji prihvate pomilovanje koje je Hristos izvojevao, njihovi gresi će se svaliti na glavu Sotone. Kazna koju će Sotona dobiti je matematički proporcionalna broju ljudi koji se spase. I on gleda da uništi što više ljudi, da skrati čovjekov put do groba, da što više ljudi u propasti. To je u njegovom interesu i zato se on trudi i veoma aktivno radi. Bog kaže preko svoga proroka, budite trezni i pazite, jer vaš neprijatelj đavo kao lav ričući hodi i gleda koga da proždere. I mi treba da pazimo. Da veoma pazimo, da čitamo pismo, da čitamo otkrivenje kojim je tvorac znao, ako ne želimo da budemo izmanipulisani. To je ekstremno važno da znamo. Ako smo zainteresovani za svoj život, ako smo zainteresovani za svoju egzistenciju, ako hoćemo da ne budemo izmanipulisani. Dakle, Tvorac nas je obavestio o stvarima koje su sa druge strane, u koje mi ne možemo da proniknemo. Takođe, Tvorac je zainteresovan da nas obavesti o događajima koji će da se dese. On je nama dao istorijske spise, Ketuvim, da nam opisuje istoriju, ali on nam daje i Nevim, proročke spise, te nas obaveštava o događajima koji će da se dese. Mi živimo na samom kraju istorije ljudskog roda, na samom kraju istorije ove planete Zemlje. I on nas obaveštava detaljno, detaljno o događajima koji će da se dese. I mi ćemo od sledećeg predavanja, od sutra uveče, da krenemo u analizu onoga što nam Tvorac govori za budućnost, što je izuzetno važno. I korak po korak, mi ćemo analizirati događaje koji će da uslede. Jer Tvorac kaže, ja ne činim ništa, a da prethodno ne obavestim svoje sluge, svoje proroke. Da ne obavestim svoj narod, one koji mene hoće i oni koji hoće da žive na strani Boga i na strani moralnog zakona, mogu da se informišu, mogu da saznaju. I mi ćemo naredni predavanje početi od sutra. U jednom kratkom ciklusu, nekoliko serija, predavanja veče za veče, analizirati buduće događaje i proročanstva, ono što je Tvorac rekao. Da vidimo šta će se desiti. Zato što on zna budućnost.
On zna budućnost. Na kraju ovog predavanja obavestio vas da ćete na kraju moći da nabavite materijale vezano za čuda, gde se objašnjava razlika između čuda koje može tvorac da čini i koje čine anđeli, i kakva je razlika između tih čuda. Postoje razlike u čudima. Takođe moćete da nabavite materijal koji se zove suština i poreklo života. Šta je život po svojoj suštini? To je vrlo bitno. I šta se dešava s nama kad umremo? Kao i materijal koji nosi naslov zašto nevini stradaju? Zašto patnje? Zašto? Zašto?